Pa prve karakteristike da nemamo nikakvih najava za veliku oscilaciju budžeta za 2018. godinu, niti da ga značajno smanjujemo, niti da ga značajno povećavamo. Dakle, bit će negde u normama i u granicama ovogodišnjeg budžeta. Imaćemo dosta prenetih sredstava iz ove godine, s obzirom da je realizacija na nivou planiranog ili nešto manje od planiranog za neke aktivnosti, kao što su aktivnost da nismo uspeli da prodamo svo zemljište koje smo planirali, ali su drugi neki prihodi bolji. Rashodi su nešto manje od očekivanih, s obzirom da neke investicije se nisu realizovale zbog raznih problema, od problema javnih nabavki do problema imovina ili projektne dokumentacije ili poništavanje javnih nabavki zbog premale ili prevelike procene. Uglavnom, stanje budžeta je dobro, trenutno danas na računu imamo 330 miliona dinara, a nemamo, ja to više puta kažem, ništa što je stiglo u valuti za plaćanje da nismo platili. Tako da, budžet za 2018. godinu će biti sličan 2017. Vidjet ćemo da li možemo neke novine da uvedemo što se tiče novina u socijalnoj politici ili podršku u preduzetništvu, o tome sad razmišljamo i pokušat ćemo dakle da održimo tempo investicija, tempo podrške prema svim ustanovama i predškolskoj ustanovi Čikijova Zmaj i osnovnim i srednjim školama i nevladinim organizacijama, da održimo tempo podrške poljoprivredi, naravno radovi na infrastrukturalnim na polju infrastrukture takođe moraju da budu značajni kao i do sada i mislim da će 2018. godina biti slična 17. i 16. dakle, dobra godina sa aspekta budžeta i gradske uprave. Ja sam na početku rekao da je Pirot primer po mnogo čemu u Srbiji i za kraj, što se budžeta tiče, pratimo da su mnogi gradovi dobili značajna sredstva od vlade Srbije kako bi mogli da izađu na kraj. Vi ste rekli da u ovom trenutku imamo 300 miliona na računu. Kako ćemo isploviti, da tako kažem, kad je ovaj budžet za 2017. u pitanju? Platit ćemo sve obaveze koje imamo. Imamo i neke vanredne sudske troškove iz ranijih perioda koji se odnose na izgradnju struje prema Jabučkom dvorištu. Isplatit ćemo i to. I imat ćemo značajan iznos prenešenih sredstava u 2018. Ja očekujem da povoljko koliko je na računu, nešto možda malo manje, ali na nivou 2 miliona evra ćemo sigurno preneti i u 2018. kao prihod iz 2017.